imamo 6 srednjih škola, neke od ovih škola se... Godinu imamo 4 visokoškolske ustanove. Naravno, to su sve izdržavati, ali moram reći samo nekoliko reči. Mnogi od vas će nastaviti obrazovanje na akademskim studijama, tako da je, kada su deca u pitanju, to je tema o kojoj ja mogu da pričam. Mi svi zajedno moramo raditi, početi od porodice, škola, institucije, sistemi. Mi smo tu da uvek pomognemo, pratimo vaš rad, stojimo na raspolaganju, bio je impresioniran i sve to ukratko. Što vas muči u školu, da se pripremite za sledeću školu. Za osnovne škole, Majka Jugović. Jovan Milinković. Čestitamo. Ivana Dinić. Marija Nikolić. Sara Ljuboja.